na ovu temu. Na samom početku jedna dobra vest, barem za roditelje mladih vozača, a to je da je Agencija bezbednosti saobraćaja Republike Srbije pristala da ponovo i ove godine sponzoriše besplatnu akciju treninga pod nazivom Život za mlade vozače. Tako da nekoliko stotina mladih vozača će imati priliku da dođu u centar Navak i da prođe poseban program koji se sprovodi već skoro 15 godina, kako bi stekli više znanja i više veština za bezbedno upravljanje motornim vozilom. Prva grupa već je bila 20. septembra. Evo šta nam je tim povodom rekao direktor Agencije bezbedno saobraćaja. Agencija za bezbedno saobraćaja ovaj projekat je uvrstila u svoje redovne aktivnosti sa ciljem da se podigne nivo bezbednosti mladih vozača u saobraćaju. Ono što je veoma važno jeste da mladi vozači, nažalost, gube živote u saobraćajnim nezgodama. I evo, samo ove godine, od 360 osoba koje je izgubilo život u saobraćajnim nezgodama, čak 77 njih jesu mlade osobe. Ono što je karakteristično jeste da mladi najčešće stradaju danima vikenda, nakon 11 časova, a to se najčešće i dešava zbog toga što nemaju dovoljno iskustva za volanom i to u kombinaciji sa određenom željom za dokazivanjem u društvu ih dovodi u rizične situacije i mladi gube živote u saobraćaju i nezgodama, a najčešće su to velike tragedije sa većim brojem stradalih. Evo, koristim priliku da sve gledaoce pitam. Da li se sećaju da li je neko iz vašeg bližeg okruženja, prijatelji, komšije, rodbine, izgubio život u saobraćaju i nezgodama? Jer se saobraćajne nezgode dešavaju svakodnevno, nažalost, dešavaju se i nama i ljudima oko nas. I upravo koristim priliku da sve podsjetim na važnost poštovanja saobraćajnih propisa. Neophodno je da svako da svoj doprinos i na prvom mestu da vodi računa o svojoj bezbednosti u svakom trenutku, a na taj način će voditi računa i o drugim učesnicima u saobraćaju.